Ja vam ponovo u studiju Jutra Plus. Sada ćemo da pričamo malo o mladima i malo o humanosti. Sa nama su u studiju Ivana Gajić, sekretar u Kancelariji za mlade u opštini Voždovac. I Nemanja Gliješić, saradnik u Kancelariji za mlade opština Rakovica. Pa, mladi, dobro nam došli. Volimo kad ste angažovani, naročito oko nekih lepih humanitarnih priča. Bane je dao uvodnik, a vi možete sad da raširite tu temu. Dobro jutro, bolje vas našli. Dobro jutro i vašim gledaocima. Ono što smo došli da najavimo jeste humanitarni koncert koji će se održati u petak 14. u sportskom centru Rakovica sa početkom u 20. Sa početkom u 20 časova. U pitanju je nastavak akcije Mladi za Anđelu. Ovim putem bih pozvala vaše gledaoce da pokažu malo humanosti. Karta će biti 200 dinara, a ja bih zamolila mog kolegu da najavi goste. Gosti na koncertu biće kulturno-umetničko društvo Mlado Stavala, pevačka grupa Prelo, Beonis, to je plesna grupa iz Rakovice, isto mladi talenti. I kako se zove, biće tu gosti iznenađenja Marija Mar Jovičić i Igor Lugunjić. Dobro, ovo je, mislim, druga tako humanitarna akcija vezana za Anđelu. Mi smo već jednu ispratili, čini mi se da je bila predno par meseci. Jeste, u pitanju je Međunarodni dan mladih i to je simbolično bilo Mladi za Anđelu, bilo je u pitanju humanitarno karaoke veče. Na toj humanitarnoj akciji su sa nama bili i gospođa Maja Nikolić, prljavi inspektor Blaža, Rastko Janković, Toni Montano, jeste, i još mnogi drugi human ljudi koji su se to veče pojavili. E sad, moje pitanje glasi, li svi oni human ljudi koji se budu pojavili to veče, pretpostavljam da sve pare koje budu dali za neke karte, ali se tako, po tom principu, za ulaznice će ići u ta humanitarna sredstva. Jeste. A da li će pored toga oni moći da nađu neke kutije gde mogu da doniraju novac? Naravno, biće tu i humanitarne kutije gde će da doniraju određenu svotu novca koliko ko bude u tom momentu mogao. Dobro, evo ja bih se malo osvrnuo i na mlade. Vi ste u stalnom kontaktu tako sa mladima. Evo, koji su njihovi najveći problemi i njihove najveće želje? Pa najveći problem mladih u Srbiji je definitivno nezaposlenost. Posle toga i manjeg sporta. Znači, definitivno mladi, po meni, gledam po sebi, želi bi se bave sportom, ali nisu neki uslovi u Srbiji za bavljanje sportom. Ali definitivno je zaposlenost najveći problem mladih ljudi u Srbiji. Ivana, da li zbog toga i naši mladi se odlučuju i odlaze iz zemlje? Pa, pretpostavljam da jeste tako. Ipak, ovde nema posla, svi smatraju da u drugoj državi bolje i s toga i najverovatnije odlaze odavde. Nažalost, negde si pokazala da u drugim državama može da se, uslovno rečeno, zaradi veća plata u odnosu na to koliko se para u određenim profesijama kod nas zarađuje. Sad, na koji način kancelarije za mlade, konkretno ovde govorimo o opštinama Rakovica i Voždovac, pomažu mladima sa tih opština? Organizovanjem neformalnog obrazovanja, znači različitih kurseva gde bi oni mogli da steknu neko dodatno znanje, neko dodatno obrazovanje, da dobiju neku dodatnu diplomu koju će im omogućiti da se brže i lakše zaposle. To je jedan vid. Sad drugi vid svega toga jeste da Kancelarija za mlade, konkretno što se tiče Voždovca, pokušava da napravi praksu u nekim drugim firmama gde će studenti po završetku svojih studija moći da dobijaju praksu u određenoj firmi, a kasnije i da se zaposle u istoj. Ko vam pomaže u svemu ovome? Država stoji za vas, tako? Mi smo formalno produžena ruka Ministarstva omladine i sporta i Ministarstvo omladine i sporta nam pruža jako veliku podršku, kao i druge nevladine organizacije koje se bave studentima, odnosno mladim ljudima. Naravno i naše opštine. Sad, pretpostavljam da je tako isto kao na Voždovcu, tako i u Rakovici. I kako vas mladi kontaktiraju? Ili imate neke telefone i na sajtu mogu da pronađu? Imamo i sajtu i telefone, kao što imamo kancelari u opštinama, pa mogu doći i u Rakovici. Otvorena su vrata. Nema one varijante, ne mogu da dobiju kod, ne mogu da dobiju broj, niko se ne javlja na telefon. Slobodno ostavite neki vaš kontakt ako znate, naravno. Pa možemo da ostavimo mobilni telefon.
ako žele neko da se javi, opština Voždovac 064-8788-028 i 064-8788-026. Nadam se da su oni mladi sa teritorije opštine Voždovac čuli, pa ukoliko mogu na neki način da reše svoje probleme uz vašu pomoć, vrata su otvorene, kao što naravno, sami uvek. Kažete. Dobro, pored humanitarnog koncerta za Malu Anđelu, da li pripremate još neke projekte za buduće, možda ne humanitarne, nego prosto kao neke drugačije? Mi smo imali baš sad ovaj vikend u Rakovici odbojku na pesku, beach volley takozvani, super je propraćeno, puno ekip stvarno bilo, veliki broj mladih ljudi, znači, organizaciju. Pretpostavljam da to bi rekreativno je bilo, više kao u cilju promocije sporta. Promocije sporta i mladih, druženje pre svega jedno veliko. Što se tiče opštine Voždovac, poslednja akcija koja je bila jeste uvođenje kineskog jezika u osnovnu beogradsku gimnaziju. To je bilo prošle godine. Nažalost, ove godine Ministarstvo prosvete nije odobrilo novac da se nastavi ta akcija, ali mi se i dalje trudimo, tako da ćemo videti šta će biti dalje. Da. A dobro, možda nisu dobili novca jer nisu u mogućnosti... Naravno, za sve to postoji i opravdanje. Nažalost, znamo kako je stanje u državi, ne postoji novac da bi se to nastavilo, ali mi ćemo probati na neki drugi način da to obezbedimo. Da, koliko vas ima u kancelariji, koliko vas mladih radi u opštinama? Nas u Rakovici u kancelariji za mladih. Troje vas ima, jeste. I pretpostavljam da ste svi povezani, ali tako? Dobro, svi delujemo kao jedan velik tim. To onda znači da ste veoma angažovani, zato što mali vas je broj u kancelariji, a radite dosta stvari. Pa trudimo se da budemo dosta povezani s tim što imamo pomoć naših volontera. Volontere ima dosta, onih koji žele da se uključe u rad omladine i u rad kancelarije za mlade. Da, i to je isto dobar način angažovati što veći broj volontera koji će da tu kroz praksu nauči posao, a samim tim kasnije dobiju dobru referencu za pravi posao koji će biti plaćen, naravno. Isto, hvala vam puno na gostovanju i stvarno želimo pun uspeha u vašem. I samo da ponovimo još jedan humanitarni koncert, kad i gde? 14. u petak, sa početkom u 20 časova, pozivamo ovom prilikom sve humane ljude da podržimo Malu Anđelu u tome i da istrajemo do kraja. Hvala vam najviše što ste bili naši gosti. Hvala vam.